Evo nas, dragi gledalci, nalazimo se dakle u centru KVS-a, pa možemo da kažemo možda i za jugoistočnu Evropu, za Srbiju sasvim sigurno u jednom od najmodernijih centara za proizvodnju semena bilo gde u svetu. Ovde se radi inače i proizvodnja semena uljane repice, a to je tema koja je veoma aktuelna sada, pa pred jesen i pred setvu. Međutim, zašto recimo kad prođete Šumadijom, kad prođete dolinama reka, kad prođete tamo dolinom Velike Morave, zašto bukvalno doslovce ne vidite gotovo, nažalost, recimo zašto ne stig, ne vidite, pa nažalost, nigde neko polje uljane repice, recimo do prošle godine vrlo se malo to čak i u stigu sejalo, koji ima iskustava, poljoprivrednici u stigu koji je stigao kraj, ima dakle iskustava velikih u proizvodnju uljarica. To nije baš sasvim jasno da li bi mogla se uljana repica seje na mnogo većim površinama. To pitanje postavljamo stručnjaku za uljanu repicu i za ratarstvo, gospodinu Bogdanu Đorđeviću, stručnjaku KVS i stručne službe. Pa gospodine Đorđeviću, evo, to je zaista tako. Ja sticam okolnosti da ne bude sad nešto neki lični moment, ali prošle jeseni sam snimio prvog čoveka u stigu koji je posijao neku veću površinu uljane repice u svom mestu. I, nažalost, severno od Save i Dunava uljana repica se seje vrlo malo. Zašto? Jer to može da se promeni? Jer postoje druga područja u Srbiji gde bi mogla da bude uspešna? Upravo tako, Uroše, uljana repica je kultura koja polako tek dolazi kod nas i počinje da dobije na značaju, najviše zbog cene, ali ono što bih ja volio da kažem kod uljane repice jeste da uljana repica fantastična kultura i što se tiče plodoreda i što se tiče kao kultura koja je dobra kao predusev. Ono što bih volio da apelujem na poljoprivredne proizvođače da uljana repica koja može da proizvede 4 do 5 tone po hektaru prinosa, tu uljanu repicu upravo seju na zemljištima koja su bogata humusom, na duboki i teškim zemljištima koja imaju mogućnost da zadrže, da tako kažem, imaju podzemne vode i dosta vlage, kako bi uljana repica mogla u nekim možda sušnim godinama da da dobre prinose. Dobro. Ono što je karakteristično kod uljane repice, bar što se tiče u Srbiji, ne računajući deo Bačke gde je ona ušla u plodored, jeste da uljana repica se seje uglavnom kod nas nekim peskovitijim terenima i na takvim peskovitijim terenima, ako su bogata humusom, ona može da da izvanredne prinose. Uljana repica uglavnom se kod nas seje na delovima terena koji su, da tako kažem, slabije kvaliteta zemljišta. To više pričate za Banat, recimo, za srednji južni Banat. Recimo u Bačkoj, tamo seju humus, najbolja parcela, evo to su vaše iskustva, najbolja parcela, biće posijena uljana repica, znači ne kukuruz, ne suncokret, nego baš uljana repica. Tako je, ja stalno poljoprivrednim proizvođačima pokušam da ih savjetujem da uljana repica nije samo kultura gde će doći, da tako kažem, i do novca. Mi moramo raditi plodored i moramo imati dobar plodored, što više kultura, kako bi imali i čistije parcele. Ono što dobiju od uljane repice kao kulture, to je čista parcela. Korenov sistem uljane repice je razgranat i vretenast i ostavlja jako dobru zemlju za pripremu kasnije. Ono što također uljana repica ostavlja u zemljištu jeste bogate azotom i to je kalijumova biljka. Znači, pune azoti, pune kalijuma, ona čak u Evropi se seji kao zelenično đubrivo. Ja uvek kažem poljoprivrednim proizvođačima, vi troškove uljane repice ćete imati, da tako kažem, samo u ceni semena. Vi morate da obradite zemlju, vi morate da bacite đubrivo. Ne daj Bože da se desi nešto, da ne može uljana repica da uspe. Uglavnom, posljednjih par godina imamo problem sa septembarskim padavinama, gde uljanoj repici, uglavnom, za taj početni start treba dosta padavina. Kasnije se ona izvuče, ozima je kultura i nema tu problema. Ali važno je da uljana repica uđe kod nas u plodored, kao što ste rekli, da se posije u stigu u centralnoj Srbiji. Apsolutno sam siguran da ta uljana repica možete tamo da 4, pa čak i preko 5 tona po hektaru prinosa. Šta je tu pitanju? Zašto ljudi više ne seju? Zašto je ratari više ne seju? Znači, ona ima dobru cenu, ima siguran otkup. Dobro, sad tamo malo južnije kad se prođe Save, Dunava, pa južno, pa tamo možda nema baš toliko otkupa uljane repice, ali svaki šleper će doći odavde iz Vojvodine da pokupi uljanu repicu, to je sigurno, za pravi novac nema problema. Je li više navika, je li možda ljudi nisu o tome razmišljali ili šta je tu razlog? Pa mislim da je sve to, ima i postoji ta navika ljudi koji su kod nas ljudi učili da seju suncokret, kukuruz, žito, uljana repica im još uvijek nepoznanica, ali mi pokušavamo zajedno sa njima da radimo na edukaciji u smislu i kako se seji, koje su dubini, da li ide valjanje pre, valjanje posle. Pokušavamo da zajedno sa njima stvorimo neki novi dobitak koji će oni imati i ono što mogu da vide. Uljana repica se posljednjih par godina ne seje na tim površinama najviše zbog tih septembarskih padavina.
mladima o kojim se rekao. Tu je najviše bojazan poljoprivrednih proizvođača, ali evo, prošle godine smo imali prinos uljane repice u Južnom Banatu na 60-70 hektara 4,5 tone u proseku, što je sa evo, današnjom cenom koja je danas uljane repice izvanredno. Ono što ostavlja posle toga kao predusev, da li za kukuruz, da li fantastična je i kažem opet kvalitet zemljišta koje on ostavlja je izuzetno dobro. I praktično očisti sve korove. Apsolutno, apsolutno. Ona ima razgranat korenov sistem, gusta je, dosta veliku lisnu masu, tako da je fantastična za, za kasniju obradu kad se bude skinula. Od nje sirak ne može da uspeva, tako da reći. Pa, korovska biljka, ono što bi rekao. Dobro, sad malo u šali, ali vi kažete da je to ponekad i problem što u Banatu, recimo, uvek izaberu najgoru parcelu da tu se uljanu repicu, baš zato što raste kao korov. A u principu, kad je ipak daš malo više, dobit ćeš mnogo više. Kažem, svako ulaganje u uljanu repicu se apsolutno isplati. Uložite uljanu repicu, nemojte se plašiti ni fungicida, ni insekticida. O kolege moje su pričale o tome. Uložite uljanu repicu, vratit će vam se sigurno duplo više onoga što očekujete. Sjajno. Da li recimo, kad pričamo Stig, doline, reka, to sigurno, zašto ne Šumadija za uljanu repicu, zašto ne Pčinja možda ako postoji neka parcela, samo je bitno da ima bočnu kosu na kombajnu, znači da može da je skine dobro. I to jednu bočnu kosu, jedna bočna kosa je sasvim dovoljna. Nije... Da, da, jedna bočna kosa, tako dakle je, na kombajnu, je. Polovna to i ne košta nešto puno. Sto za uljanu repicu je malo kod kombajna. A, eto, to, to je malo, to je malo. Šta, tako je, malo je problematično, sto za uljanu repicu je obavezan. Ona je, ja kažem, kao voda, mora da to bude uštelovano sve kako treba, ali i tu postoji rešenje, mnogo poljoprivrednih proizvođača koji su hteli da rade, jao kako ćemo, mehanizaciju nemamo, nađe se mehanizacija, dođu iz drugog sela, hoće da odrade to, tako da tu nema problema. Posljednjih par godina negde u isto vreme dođe žito, dođe uljana repica, ali uglavnom bi to trebalo da bude sa nekim razmakom da poljoprivredni proizvođači koji imaju kombajni to mogu da skidaju, to mogu da dođu ranije da skinu nego što krenu žito. Jasno, znači sve se sredi na kraju, mehanizacija, eto ta setva može to malo, postoje i specifične sitnozrne skupe sejalice, ali ne mora, može žitna sejalica, zatvaraju svaku drugu lulu, znači nije to sad neka, ne znam kakva tehnika da je nezamisliva. Apsolutno, apsolutno. Nije tolika problematika uljane repice i oko setve i oko, pratimo zajedno sa poljoprivrednim proizvođačima od početka do samog kraja, tako da nema tu nikakvih problema, naći ćemo svako rešenje, ali je jako važno da uđe u plodored. Jel hoćete vi recimo i vi lično i vaše kolege, ako neko želi da posije uljanu repicu, aj nek bude čačak, evo neka bude jagodina, što da ne, neka bude neki ratar iz Ćuprije, Paraćina, Kruševca, nije ni važno, hoće čovjek da posije uljanu repicu, jer biste išli vi da ga malo posavite, da pogledate parcelu, da vidite kako stoje stvari, može, ne može. Nikakav problem nije, mi uvek imamo i naš moto da smo uvek na jedan poziv daleko od proizvođača, idemo gde god budu oni hteli. Jedino što ja savjetujem i to je neka preporuka, da parcele bi trebalo da budu, da tako kažem, ne ispod 4 do 5 hektara površine. Zbog tretmana, zbog insekata i ostali, to su kolege pričali o tome, insekti kada krenu, oni uglavnom krenu sa spoljnih strana i da imaju vreme da reaguju i tako dalje, ali to su sve, da tako kažem, nijanse i naći će se rešenje za sve. Tako je, znači 4 hektara parcela, bilo gdje se nalazi u Srbiji, ona može, vi imate hibrid za tu parcelu, to je sigurno. E pa dobro, lepi savjeti od vas i obećanje, dakle, da ćete ići kod poljoprivrednika, Niš, Vranje, nije bitno gdje se nalazi, apsolutno, ili Subotica, ili nije ni važno, nije da će biti Kikinda da Subotica, Niš, Vranje, to je to. Ljudi će doći ovdje da vam pokažu kako da radite uljanu repicu na najbolji mogući način. A mi, poštovani gledalci, eto, imat ćemo još puno, puno interesantnih tema koje obrađujemo vezano za uljanu repicu. Imat ćete sve to, naravno, na raspolaganju u KVS-ovom otvorenom studiju.